sam Pepa Prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Pepa Prase. Georgeova omiljena igra je da baca gospodina dinosaurusa u vazduh. Ui! I da ga hvata kada pada. Ui! Pepa i tata Prase igraju dame. Ja sam pobedila, tata! O, svaka čast, Pepa. George? George, šta se desilo? Dinosaurus. George, da li si izgubio gospodina dinosaurusa? George je izgubio gospodina dinosaurusa. Ne brini, George. Naći ćemo dinosaurusa. To je posao za detektiva. Tata, šta je to detektiv? Detektiv je veoma važna osoba koja je dobra u pronalaženju stvari. Ja sam dobra u pronalaženju stvari. U redu, Pepa je detektiv. George, ja sam detektiv. Pomoći ću ti da pronađeš dinosaurusa. Možda, ali detektiv bi trebalo da postavi Georgeu neka jednostavna pitanja. George, gde je dinosaurus? George ne zna gde je gospodin dinosaurus. Detektiv bi mogao da pokuša da pogodi gde je gospodin dinosaurus. Ja znam gde se on nalazi. George uvek nosi dinosaurusa sa sobom na kupanje. Dakle, dinosaurus je u kadi. Gospodin dinosaurus nije u kadi. O, ja znam gde se dinosaurus nalazi. George uvek spava sa dinosaurusom u krevetu. Znači... Baka i deka Prase imaju ljubimca papagaja. Pepa, George, ovo je naš ljubimac papagaj. Ona se zove Poli. Lepa Poli. A? Lepa Poli? Wow! Ja sam pametan papagaj. A? Ja sam pametan papagaj! Mama, zašto Poli ponavlja sve što baka kaže? To papagaji rade. Pokazat ću vam. Zdravo, Poli. Zdravo, Poli! Kakav sladak mali papagaj. Kakav sladak mali papagaj! Hajde, idemo. Vreme je za čaj. Pepa, George, dođite. Ima čokoladne torte. Stižemo, bako! Pepa i George vole da jedu čokoladnu tortu. Ali danas žure da bi se igrali sa papagajem Poli. Gotovo! Vi ste pravi bučni mališani. Bako, da li možemo da napustimo sto i da odemo do papagaja Poli? Da li ste sigurni da ste završili sa tortom? Onda idite. Jupi! George, kaži nešto Poli. George je malo stidljiv. Zdravo. Zdravo! Pepa i George. Mama, da li možemo da igramo igricu Srećna gospođa Koka? Kasnije možemo da igramo Srećnu gospođu Koku, ali sada moram da radim. Mama, možemo li da ti pomognemo da radiš? Ne, Pepa, ne smeš da diraš računar. A George, ni ti ne smeš da ga diraš. Da, George, ne smeš ovo da radiš. Prestani, Pepa! Oj, izvini, mama. Pokazivala sam Georgeu šta ne sme da radi. O, Bože, računar to ne bi trebalo da radi. Tata Prase! Tata Prase! Šta je bilo, mama Prase? Tata Prase, da li znaš da popraviš računar?
Ja ću da završim ručak dok ga ti središ. Slobodno, mama prase, ali ja nisam baš dobar u ovim stvarima. Hvala ti, tata prase. Tata prase će da popravi računar. Možda samo treba da ga isključim. I ponovo uključim. Tata prase je popravio računar. Bravo, tata! Da, ja sam pravi stručnjak za ove stvari. Tata, da li možemo da igramo igricu Srećna gospođa Koka? Pitajte mamu prase. Mama je rekla da možemo kasnije da igramo. Onda u redu. Ali ne znam gde se nalazi disk. Možda Pepa previše zadirkuje Đorđa. Pepa, da li si zadirkivala Đorđa? Nisam, mama. Učila sam ga kako da hvata. Stvarno? O, znam ja jednu igru koja će pomoći Đorđu. Zove se Prase u sredini. Pepa, uzmi loptu i stani tamo. A ti, Đorđ, stani tamo. Dobro. Dobacujte se loptom, a ja ću pokušati da je uhvatim. Ja sam prase u sredini. Mama je prase u sredini. Hvataj, Đorđ. O, promašila sam. Đorđ je uhvatio loptu. Odlično! Dobro, Đorđ. Sad ti baci loptu Pepi. Pokušaj ponovo. O, probaj ponovo. Đorđ ne može da prebaci loptu preko mame prase. Hajde, Đorđ, daj mi loptu. Blesavi Đorđ, to mogu i ja da uradim. Pepa je želela da imitira Đorđa, ali je prevelika, pa se zaglavila. Uhvatila sam loptu. Dobro, Pepa, sad je na tebe red. Đorđ, hvataj. Odlično! Uhvatila sam je. Đorđ, ti si prase u sredini. Đorđ, hvataj. Uhvati loptu, Đorđ. Tata prase ponekad izgubi svoje naočare. Pepa, Đorđ, da li ste negde videli tatine naočare? Ne može nigde da ih nađe. Ne, mama. Pepa i Đorđ ne znaju gde se nalaze naočare tata praseta. O, Bože. Tata ne vidi ništa bez njih i zbog toga je vrlo mrzovoljen. Tata prase bez naočara ne može da čita novine. Ovo je smešno. Ne vidim ništa. Neko je sigurno negde sklonio moje naočare. Da li se sećaš gde si ih poslednji put stavio? Kad ih ne nosim, uvek ih stavim u svoj džep. Ali sada ih nema. Tata, da ti mi nađemo naočare. To je odlična ideja, Pepa. Ako ih nađete, tata više neće biti namrgođen. Ja nisam namrgođen. Pepa i Đorđ traže tatine naočare. Pepa traži ispod novina, ali tatine naočare nisu tamo. Đorđ traži na televizoru, ali naočare tata praseta nisu ni tamo. Hajde da ih potražimo u maminoj i tatinoj spavaćoj sobi. Pepa i Đorđ ih traže u maminoj i tatinoj spavaćoj sobi. Đorđ, pazi da nešto ne oboriš. Nije smešno.
Pepa traži ispod jastuka, ali naočare tata praseta nisu tamo. O. U redu, možete da idete da se igrate, ali pazi na Đorđa. Pepa i Đorđ vole da se igraju u dvorištu. Đorđ, bacit ću ti loptu, a ti treba da je uhvatiš. Đorđ, ne štucaj! Đorđ! Sada ti baci loptu meni, a ja ću da je uhvatim. Đorđ! O, Bože, Đorđovo štucanje kvari igru. Đorđ, znam kako da ti izlečim štucanje. Morat ćeš da radiš ono što ti kažem. Trljaj svoje teme i svoj stomak. Dobro je, sad je prošlo. Izgleda da Pepin lek protiv štucanja nije uspeo. Đorđ, sve si pogrešno uradio. Znam još bolji lek za štucanje. Prvo, 3 puta skoči gore dole na jednoj nozi. Sada maši rukama gore dole i isplazi svoj jezik. A sada zatvori oči i brzo se okreni 3 puta. Ni Pepin novi lek nije uspeo. Đorđ još uvek štuca. Dan je divan i sunčan. Pepa i Đorđ voze bicikl. To je dobra bundeva, tata prase. Tata prase je veoma ponosan na svoju bundevu. Jedinu bundeve mogu da gajim. Verovatno zbog toga što volim pitu od bundeve. Hajde, Đorđ! Deni, Suzi, Rebeka! Pepa i njeni prijatelji, Deni Pas, Suzi Ovca i Rebeka Zeka, voze svoje bicikle. Đorđ vozi svoj tricikl. O, strašno sporo vozi! Ajde da se trkamo do tata prasetove bundeve. Ako se trkamo do bundeve, moramo da pazimo da ne naletimo na nju. Tata bi bio tužan kada bi se nešto desilo bundevi. Ne brini se, Pepa. Trkajmo se! Pepa i njeni drugovi se trkaju do tata prasetove bundeve. Pazite na moju bundevu! Ura! Pepa, pazi! Tatina bundeva! Izvini, tata! Pogledajte Đorđa! Tako je spor! Đorđ još uvek vozi bicikl za bebe! I tvoj bicikl je za bebe, Pepa. Još uvek imaš pomoćne točkiće. Ja mogu da vozim bez pomoćnih točkića. Ne, i ja. I ja. Hajmo opet da se popnemo na brdo. Ideš li, Pepa? Ne, mislim da ću ostati ovde. Ne, vidimo se kasnije. Zdravo. Pepa je poželela da nema pomoćne točkiće na bicikli. Đorđ, ovo je moja tajna kutija. Prazna je. Moram da nađem neke stvari da stavim unutra. Đorđ želi da pomogne Pepi. Ne, Đorđ, samo ja smem da znam šta je u kutiji. Morat ćeš da sačekaš napolju dok ja izaberem. Pepa će da izabere neke tajne stvari koje će da stavi u tajnu kutiju. Sada je moja tajna kutija puna. Đorđ, ne smeš da je otvaraš. Đorđ bi želeo da zna šta se nalazi u Pepinoj tajnoj kutiji. Ako hoćeš, možeš da pokušaš da pogodiš. Dinosaurus! Đorđ misli da je Pepa stavila dinosaurusa u kutiju. O, Đorđ, ti za sve kažeš dinosaurus, a
dinosaurus je prevelik da bi stao u kutiju. George ne može da pogodi šta se krije u Pepinoj tajnoj kutiji. Tata prase čisti sliku. Tata, ovo je moja tajna kutija. Mama mi je napravila. Veoma je lepa, Pepa. Šta je unutra? To je tajna. George je pokušao da pogodi, ali nije uspeo. Mogu li ja da pokušam? Možeš. Da li si stavila moje naočare u nju? Ne! Naočare su ti na glavi. Znači tu usu. Šašavi tata, probaj lepo da pogodiš. U redu. Da li su u njoj mamine cipele? Ne, iskoristio si sve šanse. Pepa voli tajne. Mama, niko ne zna šta je u mojoj kutiji. O, šta je George dobio? Napravila sam kutiju i za George i on ju je napunio tajnim stvarima. Samo George zna šta je unutra. Zmaj neće da poleti ako nema vetra. Koliko god brzo trčali. O! Morat ćemo da sačekamo dok vetar ne počne da duva. O! Gledajte, postaje vetrovito. Sada kada je vetrovito, zmaj može da poleti. Vetar je sada prilično jak. Sada je još jači. Hvala, tata. Tata prase pušta zmaja. Višlje, višlje. Tata prase odlično upravlja zmajem. Da, ja sam stručnjak za ove stvari. Pazi na drveće. Zmaj bi mogao da se zakači. Ne brini, znam šta radim. O, Bože, tati prasetu se zmaj zakačio za drvo. O, ne. Ne brini, George. Tata će skinuti zmaja. Jupi! Da. Pazite na veliku blatnjavu baru. Pepa i George vole da se igraju u blatnjavim barama. Možemo li da uskočimo u baricu? Molim vas. Ne, ne želim da se isprljate. Pomerite se, deco. Ovo izgleda kao pravo mesto za naš izlet. Ljupi! Divno je biti na polju. Trebalo bi da trčimo i da malo vežbamo. Ja hoću da jedem, a onda da odspavam. Sigurno ne želim da trčkaram u naokolo. Možda bi tata trebalo malo da trčkara. Stomak mu je prilično velik. Moj stomak nije veliki. Ali kasnije ću malo da vežbam, čak i ako niko drugi ne bude hteo. Hajde da jedemo. Dobra ideja, mama prase. Stvarno sam gladan. Ukusno! Ej, spava mi se. Mislila sam da želiš malo da trčkaraš, tata prase. Kasnije. Pogledajte, tamo je jezerce sa patkama. Mama, možemo li da hranimo patke? Da, možete da im date ostatak hleba. Pepa i George vole da hrane patke hleba. Mama, mislim da žele još. To je bio sav hleb. Sigurna sam da su se najele. Žao mi je, gospođo Patko. Nemamo više hleba. Patke bi htjele još hrane. Toliko o tata prasetovim vežbama. Što? Opet vi. Pepa vam je rekla, nemamo više hleba. Mama, imamo tortu od jagoda. U redu. Ako ostane torte,
Možete da date patkama. Svi vole maminu domaću tortu od jagoda. Muzički instrumenti. Mama i tata prase su sređivali kuću. Mama prase i ja smo pronašli ovu staru kutiju na tavanu. Da li neko može da pogodi šta je unutra? Ne. Puna je muzičkih instrumenata. Wow. Malo su stari i prašnjavi. Ovo je violina na kojoj sam svirala kad sam bila mala. Mama, da li ti umeš da sviraš violinu? Nisam svirala jako dugo. Molim te, mama, molim te, sviraj. Nadam se da nisam zaboravila. Bravo! Mogu li da sviram violinu? Drži je ovako. Hoću, mama. O Bože, mislim da ne bi tako trebalo da zvuči. George želi da pokuša. Drži je ovako, George. Ni to ne zvuči kako treba. Violina je preteška za sviranje. Pepa, možda će ti bubnjevi ići bolje. Hvala ti, tata. To zvuči bolje. Pepa voli da svira bubnjeve. Ho, divno! Da, veoma lepo zvuči. Ovo je tata prasetova stara harmonika. Ovo sam svirao mami prasetu kad smo se upoznali. O, tata pras, sećaš se te melodije? O Bože, George ne želi da bude crv, želi da bude leptir. George, kad sam ja bio prasence, voleo sam da se pretvaram da sam crv. Veoma je lako biti crv. Pokazat ću ti. Za početak moraš da legneš na zemlju. Onda se meškoljiš. Ja sam vrckavi crv. George i Deka prase uživaju imitirajući vrckave crve. Ja sam mali leptir. Ja sam mali leptir. Vidite, ja sam mali leptir. Da, Pepa, ti si prelepi leptir. Deko, George, šta to radite? A mi smo vrckavi crvi. Hoću ja da budem vrckavi crv. Ja sam vrckavi crv. Ja sam vrckavi crv. Ja sam vrckavi crv. Ja sam vrckavi crv. Kako ste? Volim vas. Ja sam vrckavi crv. To je bilo zabavno. Koja životinja sada hoćete da budete? Ne znam. Vidi, Deko, to je mala žaba. Zašto se ne bismo igrali žabe? Žabe nisu toliko lepe kao leptiri i nisu vrckave kao crvi. Ali žabe imaju igru koju ti voliš. Da li se žabe igraju sa lutkama? Pepa i George se igraju u maminoj i tatinoj spavaćoj sobi. Šta je ovo? Pepa je pronašla sanduk sa starom odećom. Wow! Ovo je tatin šešir, a ovo je mamina haljina. George, hajde da se obučemo i pretvaramo da smo mama i tata. Evo ti tatin šešir. Evo ti tatin kaput. Zdravo, tata prase. Sada je red na mene. Ovo je mamina haljina. A ovo je mamin šešir. Tata prase, gde su ti cipele?
cipele. Sada sigurno izgledam lepo, baš kao mama. Pepa je pronašla maminu kutiju sa šminkom. Aha! Malo pudera. Divno! Sada Karmin. Kako je lepa mama prase! Hajdemo, tata prase, vreme je da krenemo na posao. Mama prase radi na svom računaru. Zdravo, Pepa. Zdravo, George. Molim? Samo sam se pozdravila sa vama. Ja nisam Pepa prase, ja sam mama prase. Pa da, zdravo, mama prase. Zdravo? Nove crvene cipele! George i tata prase igraju dame. Au, svaka čast, George. Tata, tata! Vidi moje nove crvene cipele! Crvene su! Stvarno jesu crvene. Mama, da li se tebi sviđaju moje nove cipele? Da, Pepa, u njima izgledaš veoma lepo. George, da li se tebi sviđaju nove cipele? Svima se sviđaju Pepine nove cipele. Meni se moje nove cipele toliko sviđaju da neću da ih izuvam. Vreme je za kupanje. Pepa želi da bude obuvena čak i dok se kupa. Pepa je u pidžami, ali na nogama još uvek ima svoje nove cipele. Pepa želi da nosi svoje nove cipele čak i u krevetu. Pepa, da li si sigurna da ne želiš da se izuješ? Ne želim više da izuvam moje nove cipele. U redu. Laku noć, Pepa i George. Laku noć, mama. Laku noć, tata. Laku noć, mali moji prasići. Kiša je padala celu noć. I sada je dvorište veoma mokro. Mama prase nosi svoje čizme. Tata prase nosi svoje čizme. George nosi svoje čizme. Pepa još uvek nosi svoje nove crvene cipele. George će se igrati u mokroj travi. O Bože. Pepa voli da se igra u mokroj travi, ali ne želi da pokvasi nove cipele. Ne mogu da se igram u mokroj travi, George. Au. Meni se najviše sviđa gumeni dvorac. Meni se sviđa sve. Ho, ho. Odličan izbor, Pepa. Vidimo se kasnije. Vidimo se kasnije. George, šta se tebi najviše sviđa? Dinosaurus. O, Bože, ovde nema dinosaurusa, George. A da ti nabavimo balon u obliku dinosaurusa? Da li si siguran da ima takvih balona, tata prase? Siguran sam. Možemo li, George, ja prvo da obojimo lica? Naravno. Gospođa Zeka je Pepine prijatelje maskirala u tigrove. Gotova si, Suzi. Sada izgledaš kao tigar. Hvala, gospođo Zeko. Wow! Sviđa mi se tvoja maska, Suzi. Ti si cica maca? Ne, ja sam tigar. Ne. Pepa, da li bi želela da maskiram i tebe? Da, hvala. Mogu li da budem slon? O, Bože, ne znam kako da nacrtam slona, ali mogu da nacrtam tigra. Da, ja bih tigra, molim. Eto, Pepa, sada si tigar. Ja sam tigar. George, šta bi ti hteo da budeš? Dinosaurus. Dinosaurus. Može li tigar? Dobro mi idu tigrovi. Ja sam tigar. Ja sam. Mjau. Tigrovi ne kažu vuf vuf. Otkud ti znaš? Zato što su tigrovi velike mačke. Mjau. A ja sam mačka. Candy, nauči nas da puzemo tigrovi. U redu. Tigrovi puze veoma, veoma polako. A onda... Skoče! Tigrovi vole da se ližu, tako se čiste.
Wow, stvarno je stara. Znate, mislim da će 3 sveće biti dovoljne. Rođendanska torta mame prase je spremna. Ura! Samo još moramo da stavimo ukrase u dnevnu sobu. Oh. Zdravo, mama. A, tu ste. Polako sam počela da se dosađujem. Mama, da li bi želela da se prošetaš po bašti? Imam li izbora? Ne. Zdravo, mama. Želim ti lepu šetnju. Kad dođe vreme, pozvaću te. Zaboravila sam koliko su u stvari rođendani naporni. Tata Prase, Pepa i George ukrašavaju dnevnu sobu. Ovo je zabavno. Baka Prase i deka Prase su došli na rođendan mame Praseta. Srećan rođendan, mama Prase. Zar ne ulaziš unutra? Još uvek ne smem da uđem. Tata Prase, Pepa i George spremaju iznenađenje za moj rođendan. Baš lepo. Vidimo se kasnije. Zdravo. Mama, sada možeš da uđeš. Rado. Se žmuri. Nemoj da viriš, mama. Jedan, dva, tri, otvori oči. Srećan rođendan, mama Prase. Kakvo divno iznenađenje. Ugasi svećice i zamisli želju. Mama, mama, otvori svoj poklon. Pogodi šta je unutra. Nemam predstavu. Otvori i pogledaj. Predivna haljina. Pepa, šta to radiš? Perem svoj zub da bi bio lep i čist za zubić vilu. Pepa ne može da dočeka da ode u krevet. Pepa stavlja svoj zub pod jastuk za zubić vilu. Laku noć, Pepa i George. Laku noć, mama. Laku noć, tata. Laku noć, mali moji prasići. George, ja neću da spavam. Hajde da ostanemo budni pa da vidimo zubić vilu. Ova zubić vila kasni. Oh. Zubić vili treba puno vremena da stigne. Gde je ta zubić vila? Kakav je to zvuk? Da li je to zubić vila? George, čuješ li nešto? Oh, George! George proizvodi taj zvuk. Bio je toliko umoran da je zaspao. Oh, George ne može da ostane budan. Ali ja mogu. Sačekat ću zubić vilu. Neću da zaspim. Zubić vila je stigla, ali je Pepa zaspala. Zdravo, Pepa. Da li bi želela ovaj novčić u zamenu za tvoj zub? Kakav lep i čist zub. Hvala ti, Pepa. Laku noć. Pepi i njenoj porodici se dopada novi plavi automobil. Ovde ima puno dugmića. Čemu služi zeleno dugme, tata? Da vidimo. Čarobni prozori! Tata, nateraj magične prozore da se spuste. Čemu služi plavo dugme? Ne bih znao. Da vidimo. Sviđa mi se novi automobil. Možemo li da ga zadržimo? Ne, ne možemo da ga zadržimo, Pepa. Pozajmili smo ga samo za danas. O, ne, mislim da će kiša. Da, podići ću krov. A sada, koje dugme služi za podizanje krova?
Ups, baš sam blesav. Aha, mora da je ovo dugme. Novi auto je tatu praseta poprskao vodom. Sašo bi tata, to nije za krov. Ovo dugme. Ups, nije to. Ovo dugme. Tata prase je zaboravio kojim dugmetom se podiže krov. Mislim da me ovaj auto ne voli. Hajde da pokušamo sa crvenim dugmetom. Jure! Ali sada je prestala kiša. Možemo li opet da otvorimo krov? Da. Koje beše dugme? Crveno! To! Deka pas je popravio automobil. Vaš automobil je popravljen. Ura! Hvala ti, deka psu. I zadrži kusur. Hvala, tata prase. Doviđenja. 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 Papa! Jeste pomalo komplikovana. Tata prase, držiš mapu naopako. Da, tako sam i mislio. Lako je. Crveni krstić pokazuje gde se nalazi plako. Ali gde se u bašti nalaze ova dva drveta jabuke? Ne znam. Hoćete li neki trag? Da, hoćemo. Prvi trag je u flaši. Ali gde se nalazi flaša? Vidim je! Pepa je pronašla prvi trag. Poruku u flaši. Pogledajte, evo flaše. Odlično, Pepa. Hajde da vidimo šta poruka kaže. O, pa to je od gusara. Mama, možeš li da pročitaš gusarovu poruku? Ovaj gusar ima vrlo loš rukopis. Gusarov rukopis je odličan. Ne, uopšte ne mogu da pročitam. Gusar je jasno napisao prati strelice. Prati strelice? George je pronašao drugi trag. Grančice oblikovane kao strele. Pogledaj, pokazuju ovaj pravac. Pepa i George prate strelice. Vidi, George, ključ. Pepa je pronašla sledeći trag. Ključ. Svaka čast, Pepa. Sada treba da pronađete kovčeg sa blagom koji se otključava. Ali nema više tragova. Možda bi trebalo da još jednom pogledaš u mapu. Vidi, Pepa, na mapi se nalaze dva drveta jabuke. Ovo je drvo jabuke i ovo je drvo jabuke. To znači da se ovde nalazi blago. Hajde da pogledamo. Ništa ozbiljno. Pepa se samo osula. Da li mi treba lek? Osip će brzo nestati, ali ako hoćeš, mogu da ti dam malo leka. Da, molim. Bojim se da nema lep ukus. Zini jako. Da, odvratno je. O, ti si hrabra devojčica. Odlično si ga podnela. Pepa mora da ostane u krevetu. Nazvaću vas kasnije da proverim da li je bolje. Da li Pepa sme da prima posete? Da, sme da prima posete. Osip nije prelazan. Doviđenja. Doviđenja, doktore Brown Medvede. Mama, mogu li da ustanem? Doktor Brown Medved je rekao da moraš malo da miruješ, Pepa. O, to je tako dosadno. Doktor Brown Medved je rekao da smiješ da primaš posete. Da li može da me poseti Suzi Ovca? Suzi Ovca je Pepina najbolja drugarica. Pozvaću mamu Suzi Ovce. Ne. Halo, gospođo prase. Može li Pepa da razgovara sa Suzi? Zdravo, Suzi. Ne. Zdravo, Pepa. Ne osjećam se dobro. Imam crvene tačkice po licu. A dolazio je doktor? Da, doktor Brown Medved je bio ovde. Rekao je da sam bolesna i da sam mnogo hrabra. Da li si stvarno bolesna? Jesam, jesam. Ne pretvaram se, moram da ostanem u krevetu. Doktor Brown Medved mi je dao lek koji ima strašno ružan ukus. Doći ću da te posetim. Ne. Obući ću moju bolničarsku uniformu. Suzi Ovca je došla da poseti Pepu.
Suzi je obukla kostim bolničarke. Došli su također Deni Pas i Rebeka Zeka. Zdravo, Pepa! Zdravo! I rukavice. Hajde, George! Pepa i George ostavljaju tragove stopala u snegu. Pepa i George vole da ostavljaju tragove stopala u snegu. O, Bože. Nije smešno. George, hajde da se grudvamo. Pepa je napravila grudvu. Pepa i George se dobro zabavljaju. George, vraćaj se ovamo prase malo. O, Bože, možda je ova igra postala pregruba. Izvini, George. George, hajde da napravimo Sneška Belića. Pepa i George prave Sneška Belića. Prvo prave telo. George, ovo je telo Sneška Belića. A sada prave glavu Sneška Belića. Sada mu trebaju ruke, oči i usta. Halo, deka prase na vezi. Deko prase, malo smo se izgubili na putu do vetrovitog zamka. Da li tata prase čita mapu? Da, tata prase čita mapu i trenutno je malo mrzovoljan. Nisam mrzovoljan. Evo vam najkraći put. Nastavite glavnim putem dok ne vidite vetroviti zamak. Hvala, deko prase. Pratimo glavni put i tražimo vetroviti zamak. Kao što sam i mislio. Pogledajte, je li to zamak? Jeste, to je vetroviti zamak. Hajde automobilu! Hajde automobilu, možeš ti to! Jupi! Pepa i njena porodica su stigli do vetrovitog zamka. Wow, baš je visok. Hajdemo unutra, pogled sa vrha je fantastičan. Wow! Kakav pogled! Mama, da li ono bakine i deke na kuće? Jeste. Baš je daleko. Hajde da pogledamo kroz teleskop. Mogu li ja prva da pogledam, molim te? Možeš, ali posle moraš da pustiš Đorđa. Wow! Kroz teleskop sve izgleda veće. Vidim baku i deku. Pogledaj, Đorđ! Baka prase, deka prase. George maše baki i deki. Sasovi, George, baka i deka su daleko i ne mogu da vide kako im mašeš. Znam, možemo da ih pozovemo. Šta je to? Jedna osoba je lukava lisica, a ostali se šunjaju ka njoj. Ja, hoću ja da budem lukava lisica. Pepa je lukava lisica. Dok je okrenuta leđima, ostali se šunjaju ka njoj. Ali ako se Pepa okrene i vidi nekoga da se pomera, moraju da se vrate na početak. George, pomerio si se. Moraš na početak. Uhvatila sam te. Pobedila sam. Nije fair, nisam bila spremna. Pravila kažu da mogu da se pomeram kad god ja hoću, zar ne, George? Sada je red na Chloe da bude lukava lisica. Pepa i George moraju da budu veoma mirni. Pepa, videla sam da se pomeraš. Vrati se na početak.
Nije fair. Predugo si gledala. Pravila kažu da mogu da gledam onoliko dugo koliko ja hoću. Vrati se na početak. Georgie je pobednik. Možemo li da igramo drugu igru? Možemo, ali samo ako je ta igra za odrasle. Znam! Hajde da igramo moju omiljenu igru. Za odrasle je. George, da li znaš koja je Pepina omiljena igra? Pepina omiljena igra je skakanje po blatnjavim baricama. George, ako skačeš po baricama, moraš da nosiš svoje čizme. Donela sam čizme i za tebe, Chloe. Ja sam previše velika za skakanje po blatnjavim baricama. O, i ja. George voli da skače po blatnjavim baricama. I Pepa bi volela da skače po blatnjavim baricama, ali želi da deluje starije. Čujem da ovde neko skače po blatu. Mama i tata prase vole da skaču po blatnjavim baricama. Izgleda zabavno. Da, izgleda. Mama prase će da okrene palačinku. Jupi! Mogla si više da je baciš, mama prase? To možeš da nam pokažeš kad budeš okretao svoju palačinku, tata prase. Prva palačinka je za Đorđa. Mama prase stavlja malo preliva na Đorđovu palačinku. Izvanredno. Ova palačinka je za Pepu. Jupi! Mogla si više da je baciš, mama prase? Imaćeš priliku da mi pokažeš kada budeš okretao svoju palačinku. Preliv, molim. Izvrsno je. Ova palačinka je za mamu prase. Jupi! Još uvijek ih ne okrećeš dovoljno visoko, mama prase. Sljedeća palačinka je tvoja. Sada možeš da nam pokažeš kako se to radi. Izvanredno. Da li svi gledaju? Tajna za pravljenje dobre palačinke je u tome da je okreneš visoko u vazduhu. Jedan, dva, tri. Opla! Šašavi, tata! Možda je to ipak bilo previsoko. Šteta, to je bila posljednja palačinka. Mislim da nije problem skinuti je. O Bože, tata prase ne može da dohvati svoju palačinku. Ne brini, tata prase, mislim da znam kako ćemo da je skinemo. Hajdemo na sprat, deco. Ovuda! Mama i tata prase izlaze. I George su baš dobri. Zaspali su čim im je mama prase rekla da to urade. Čuvanje dece je lako. George? George, jesi li budan? Kakva čudna buka. Hajde da proverimo šta rade tamo gore. Teta! George, da li ste budni? Ne mogu da verujem. Brzo su zaspali. Znači, nisu Pepa i George pravili svu onu buku. Ništa se ne čuje. A mislim da su stvarno zaspali. Hajde da gledamo televiziju. Baštovanstvo. Danas pričamo o ružama. Baš volim emisije o baštovanstvu. Kiftsgate je naročito trnovita ruža.
Da biste je skresali, uhvatite je za cvet, a zatim odstranite nove izdanke. Demi plije. A sada mali skok. Pti žete. Graciozno i lepo. Pti žete. Graciozno i lepo. Pti žete. Graciozno i lepo. Čas baleta je veoma zabavan. Podignite ruke. Zamislite da ste prelepi labudovi. Šta mislite, kakve zvuke pravi labud? Ne. Mjau. Ne. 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 Graciozno i lepo. Peppa voli da igra. Svi vole da igraju. Mama, mama, svi smo igrali kao labudovi. Peppa je bila odlična. Morala sam da igram lepo i graciozno. To je divno. Mogu li da ti pokažem kako sam igrala? Hajdemo kući. Onda ćeš moći da pokažeš i tati prasetu i Džordžu i meni. Doviđenja. Peppa i mama prase su stigli kući. Kakva je to čudna buka? Peppa, George, brzo u kuću! Mama, čuo se jak tresak. To je grmljavina, Peppa. To znači da će početi oluja sa puno kiše. Brzo, u kuću, pre nego što počne kiša. Nema potrebe za panikom. Kiša neće skoro. Nebo postaje sve mračnije i mračnije. Biće oluje sa grmljavinom. Peppa, George, da li ste uneli sve igračke iz dvorišta? Dinosaurus. Dobro, gospodin dinosaurus je na sigurnom. Meda, ostavila sam medu u dvorištu, pokisnuće. Ne brini, Peppa. Tata prase će da spase medu. Bolje požuri, tata prase. Kiša samo što nije. Znam sve o oluji sa grmljavinom. Kiša neće još dugo. Kao što sam i mislio. Ima još vremena pre nego što padne kiša. Siroti meda, potpuno je mokar. Da, siroti meda, hajde da ga osušimo. Siroti meda. Eto, medo, potpuno si suv. A šta je sa sirotim tatom? I ja sam potpuno mokar. O, izvini, tata prase. Hajde da te osušimo. Eto, tata prase. Suv si. Kuća prokišnjava. O, Bože. Džordžu je ispao sunđer u blatnjavu baricu. George, opet prljaš automobil. Ja ću da sperem blato. Peppa, nemoj da koristiš blatnjavu vodu. O, Bože. Peppa je svuda po automobilu prosula blatnjavu vodu. O. Nema veze. Možemo da upotrebimo baštensko crevo za čišćenje. Da, da. Mogu li ja da držim crevo? Peppa drži crevo, a tata prase pušta vodu.
voda. O, Pepa, prestani! Izvini, mama. O, tata prase, molim te, isključi vodu. Nema potrebe za panikom. O, Bože, svi su mokri. Barem je automobil opran. Svi smo oprani. Idite da se osušite dok ja ispoliram automobil. Vidimo se kasnije. Vidimo se kasnije. Tata prase je tako dobro izgoncao automobil da vidi svoj odraz na njemu. Kakvo smešno lice. Oh, još smešnih lica. To su Pepa i George. Šta je to? Dinosaurus. O, dinosaurus. Hajde da izaberemo povrće za ručak. Pepa, da li voliš paradajz? O, da, deko prase. George, da li ti voliš paradajz? Ne. George ne voli paradajz. O, Bože. Da li oboje volite zelenu salatu? Da, deko prase. Ne. George ne voli zelenu salatu. O, Bože. Mora da imam nešto što George voli. Da li voliš krastavce? Njak. George ne voli krastavce. I ne voli zelenu salatu i ne voli paradajz. Dobro, George. Koje povrće voliš? Čokoladnu tortu. Sasavi, George, čokoladna torta nije povrće. A možda će se Georgeu svideti povrće kad od njega napravimo lepu salatu. O, predivni sveži paradajz, zelena salata i krastavac. Prvo moramo da ih operemo. Pepa i George pomažu baki da opere povrće. Mislim da je oprano. Baka prase od paradajza, zelene salate i krastavaca napravila salatu. Deko prase, pozovi ih na ručak. Ručak! Baka prase za ručak napravila picu. A evo i salate. Napravljeno od paradajza, zelene salate i krastavca. Navalite! Čemu služe ovi klinovi? Naravno. Zaboravio sam na klinove. Klinovi drže šator. Tako. Šator je malo mali. Meni je bio dovoljno veliki kad sam bio dečak. Ali sada izgleda manji. To je zato što si porastao od kad si bio dečak, tata prase. A tvoj stomak je najviše porastao. Kad smo već kod stomaka, trebalo bi da spremimo večeru. Da, da. Prvo, moramo da sakupimo grančice za vatru. Ljubi! Pepa i George pomažu tati prasetu da sakupi grančice za logorsku vatru. George, ja ću da podižem grančice, a ti možeš da ih nosiš. Sakupljanje grančice je zabavno. Dobro je, dovoljno je grančica. To je sjajna logorska vatra. Sad ću da je zapalim. Evo ti šibice. Ne trebaju nam šibice. Tata, kako ćeš da je zapališ bez šibica? Zapalit ću vatru na starinski način, trljajući ova dva štapa jedan od drugih. Tata prase trlja štapove jedan od drugih kako bi zapalio logorsku vatru. Gde je vatra, tata? Sad će. Ljupi! Prosto kao pasulj. Sada možemo da podgrejemo supu od paradajza. A, slušajte zvuke prirode. Kakav je ovo zvuk? To cvrče cvrčci. A ovo? To je sova. Pogledajte, eno je. Wow! A
buka. O, nisam sigurna. To je tatin stomak. Ura! Pepa i George vole svoju kućicu na drvetu. Hvala ti, bako prase. Hvala ti, deko prase. Ko želi da uđe prvi? Ja! Upadaj! Pre nego što uđem, moram da izujem blatnjave čizme. Ja sam u kućici na drvetu. Ja sam u kućici na drvetu. George, da li bi i ti želeo da uđeš u kućicu na drvetu? Šta? Ko je? Malo prase po imenu George bi želelo da te poseti. Može li da uđe? Samo ako izuje svoje blatnjave čizmice. George, izuj svoje čizme. Onda ćeš moći da posetiš Pepu u kućici na drvetu. Ko je to? George? Da? Ko je to? Mama prase, ima li mesta za još nekog? Moraš da kažeš lozinku. Onda ćeš moći da uđeš. Shvatam, a koja je lozinka? Moram da ti je šapnem. Lozinka je tatin veliki stomak. Razumem. Kaži lozinku. Tatin veliki stomak. Tako je. Tatin veliki stomak. Mislim da je to glupava lozinka. Mama, pre nego što uđeš u našu kuću, moraš da izuješ čizme. Naravno. Ima mesta i za tatu. Pepa i njena porodica su stigli kod strica i strine prase. Zdravo, striko i strina prase. Zdravo. Zdravo svima. Zdravo, veliki brate. Stric prase je tata prasetov brat. Chloe prase je Đorđova i Pepina rođaka. Zdravo, Chloe. Zdravo, Pepa. Zdravo, George. Hoću nešto da vam pokažem. Čekaj nas. Ovo je moje novo lutkarsko pozorište. Napravio mi ga je moj tata. Wow. Napravila sam već dve lutke. Ova se zove Chloe. Zdravo, ja sam Chloe prase. A ovo je moj tata. Stric prase. Zdravo, Pepa. Ja sam stric prase. Chloe, možemo li George i ja da pravimo lutke? Možete. Chloe lutkama crta oči. A da ja nacrtam usta? Možeš. Ja se zovem Pepa. George, koju bi ti lutku voleo da napraviš? Dinosaurus. Dinosaurusa? George kaže dinosaurus baš za sve. U redu. Strašna lutka dinosaurus. Chloe pravi lutku dinosaurusa za Georgea. Trebaju mu oštri zubi. Eto, strašni dinosaurus. Ručak! Dolazimo. Posle ručka ćemo da priredimo lutkarsku predstavu. Strina prase je napravila špagete za ručak. Ove špagete su tako ukusne. Zaista su dobre. Vidi se da ste braća. U svakom pogledu. Kako to mislite? Georgeu se sviđa pauk. Pauku se sviđa George. Pepa voli da se igra čajanki. Gde su čokoladni keksići, tata? Juče ih je bilo mnogo. O, izvini, mama. Mora da sam ih sve pojao. Ne valja li, tata? George stavlja pauka u krevet. Noć. George, šta to radiš? Moraš da mi pomogneš oko čajanke. Upomoć! Upomoć! Tata, imamo pauka u sobi! Ne brini, Pepa. Molim te, tata, skloni ga.
Nema razloga za paniku. Zdravo, George. Da li si video pauka? To je strašno. Odnesi ga. Nema razloga da se plašiš, Pepa. Pauci su veoma, veoma mali i ne mogu da te povrede. Ali ne brini. Tata će da ga iznese iz sobe. Wow! Poprilično je velik, zar ne? Pozvaću mamu prase. Mama prase! Zdravo, gospodine Tankonogi. Pepa se malo ohrabrila. Sviđa mu se da bude u mojoj kućici. Zdravo, deco. Čula sam da ste pronašli malog pauka. Izneću ga iz sobe da biste mogli da se igrate. Mama, on se zove gospodin Tankonogi. O, gospodin Tankonogi je baš veliki, zar ne? Pepi, Džordžu se sviđa pauk. Našla sam paradajz. Bravo, Pepa. Paradajz. Skidamo jednu stvar sa spiska. Šta je sledeće na spisku? Špageti! Špageti! Bravo, Džordž. Ali kaže se špageti. Spigeti! Špagete su Pepino i Džordžovo omiljeno jelo. Gde li stoje špagete? Ja ih vidim ovuda! Vidi, mama! Špageti! Bravo, Pepa! Hajde da stavimo špageti u kolica. Da, mama! Špageti! Džordž, kaže se špageti. Špageti. Šta je sledeće na spisku, Pepa? Čips. Čips nije na spisku. Imamo dovoljno čipsa kod kuće, Pepa. Pokušaj ponovo. Ne mogu da se setim. Možeš li ti da se setiš, Džordž? Dinosaurus. Dinosaurus? Džordž! U prodavnici nema dinosaurusa. Ne, George. Sledeća stvar na spisku je luk. Da, luk! Sad sam se setila. Evo ga! Bravo! Jedan, dva, tri, četiri. Luk! Odlično. Skoro da imamo sve sa spiska. Ostala je samo jedna stvar na spisku. Biljka, da li je to na spisku? Oh, ne, George. Poslednja stvar sa spiska je voće. Oh. Nema veze, George. Možeš da izabereš voće. Gde je voće? Tamo! Tu su jabuke, pomoranđe, banane i jedna velika lubenica. Pepa i George vole da skaču po blatnjavim baricama. Hajde, George, idemo da nas vidi tata. O, Bože! Tata, tata, pogodi šta smo radili. Čekaj da razmislim. Gledali ste televiziju? Ne, ne, tata. Da li ste se okupali? O, ne! Znam. Skakali ste po blatnjavim baricama. Jesmo, jesmo, tata. Skakali smo po blatnjavim baricama. Ho, ho, pogledajte kako ste prljavi. O. Pa dobro, to je samo blato. Hajde da ga operemo pre nego što ga mama vidi. Tata, kada se operemo, hoćete li ti i mama doći da se igramo? Da, svi bismo mogli da se igramo. Pepa i George su obuli svoje čizme. Mama i tata su obuli svoje čizme. Pepa voli da skače po blatnjavim baricama. Svi vole da skaču po blatnjavim baricama. O, tata prase, pogledaj kako si se isprljao. To je samo blato.
Peppa Pig. Peppa Pig.